Jugosistem je ovlašćeni uvoznik, prodavac i serviser viljuškara i građevinskih mašina Lonking. Jedna firma u Nišu i možda najjaka firma u Srbiji, to je brand Lonking, koja je treća najveća fabrika u Kina. Može 9.000, 10.000 radniki, te fabriki u Šanghaju i drugih gradova u Kina. I mi uvozim najefikasniji i najjeftini radne mašine koje možete da kupite u Srbiji. Ispred Jugosistem. Zamenik direktor. Tako, recite mi, nalazimo se na sajmu elektromobilnosti, svakako da je vaš stand i vaša ponuda po svemu jedinstvena. Šta je ono što biste vi izdvojili kao nešto što vas izdvaja u ovu svetu? Mi smo... Svakako su sve prednosti na strani električnog viljuškara i u skladu sa tim mislimo da na ovom sajmu prezentaciju. Da li imate bojazni kada je reč o bezbednosti korišćenja upravo ovakvih elektroviljuškara? Građevinski materijali koji su upotrebni za B2B biznes generalno. I takođe imam jaki armaturski pogon u Nišu, pravim armaturu s najjaki MEP mašini, šipovi za infrastrukturu, za tunelovi, za mostovi. I takođe mi imam celo deo za solarnu energiju. Mi instalirali prošle godine preko 3 megavata solarne elektrane u Pančevu. Ima jaku instalaciju solarne krove za poljoprivrednu industriju. Sa preko 40 godina iskustva, Jugosistem je vaš pouzdani partner.